Najveću vrednost koju mi imamo od pčela je upravo taj proces oprašivanja koji one vrše. Ključni proces koji je jako važan za stabilnost svih ekosistema na našoj planeti. Tako da planeta ovako kako danas izgleda tako zahvaljujući oprašivačima koji omogućavaju da se te biljke plodno razmnožavaju. Pčelama zaista nije bitno kako će to da izgleda, da li je estetski, dizajnerski lepo. Pčelama je važno da imaju mesta, materijale.